Pozdrav! U ovom tutorijalu želim da vam pokažem kako da kreirate pop-up prozor. Pop-upovi su sjajan alat i meni je jako žao što su toliko ozloglašeni, a ozloglašeni su zato što ih ljudi zloupotrebljavaju. Dakle, pop-upovi nisu samo oni prozori koji nepozvani iskaču i smetaju dok čitamo nešto važno, dok smo fokusirani na nešto, nego mogu, ukoliko se strateški koriste na sajtovima, mogu da dovedu do fantastičnih konverzija i čak i boljeg korisničkog iskustva. Ja o tome planiram da napišem ceo tekst na blogu i link za taj tekst će se u jednom trenutku pojaviti u opisu ovog videa, tako da, to ću uraditi u narednom periodu, tako da vi koji prvi gledate verovatno nećete videti link, ali u nekih narednih. Ajde sad da ne obećam nešto što ne mogu da ispunim, ali da kažem da ću u narednih mesec dana da pripremim jedan sveobuhvatni vodič, da vidite kakvi sve pop-upovi postoje i na koje načine možete da ih koristite i da unapredite korisničko iskustvo na svom sajtu i da povećate konverzije. Jedan dobar primer je na sajtu moje drage prijateljice i klijentkinje Ane, gde smo kod svake usluge i proizvoda napravili pop-up za poručbenicu. Dakle, ja sam otvorila sad ovu stranu njene knjige i kada kliknu na poruči knjigu, izađe im pop-up u koji treba da upišu svoje podatke. Neke statistike do kojih sam došla govore da će mnogo pre posetioci da ostave podatke ukoliko su već načinili prvi korak, nego da je forma ovde otvorena. Dakle, ako su kliknuli ovde na poruči knjigu, mnogo je veća verovatnoća da će zaista i poručiti, nego da nam je ova forma ovde dostupna, otvorena na strani. Baš smo iz tog razloga ovako i organizovali, kreirali njen sajt. Eto, samo sam to htela da pokažem. Dakle, pop-upovi, ponavljam, nisu samo oni što iskaču sa svih strana i smetaju nam, već i ovako nešto što je jako i elegantno rešenje i funkcionalno i sve ono dobro što sam malo pre navela. Mi hajde da kreiramo jedan pop-up za prijavu na newsletter. Idemo na naš sajt. Važno je da imate Elementor Pro plugin instaliran. To je osnovno nešto. Ja ove tutoriale snimam za početnike. Ja sam bila početnik i znam koliko je važno da sve što koristimo bude besplatno, free, pluginovi, teme i tako dalje. Međutim, imate moj tutorial kako napraviti blog i kako napraviti web sajt, što su fantastični, blog i web sajt koje sam kreirala, jako funkcionalni i sve im je besplatno, osim tog Elementora Pro, koji je neka osnova ukoliko u današnje vreme želite da pravite kvalitetne i funkcionalne sajtove. Pritom je licenca na godišnjem nivou oko 60 evra, što je, smatram, baš pristupačno i to je neko osnovno ulaganje. Dakle, da biste ispratili, naći ćete link za Elementor isto u opisu ovog videa. Dakle, da biste pratili sve što na ovom kanalu radim, neophodno da investirate u Elementor Pro. Dobro. Dakle, ulogovali smo se na sajt i idemo da kreiramo pop-up. To radimo preko templates, pa možemo da kliknemo na Add New ili na pop-ups ovde. Hajde, ja ću da kliknem na pop-ups, pa ću onda na ovo dugme Add New pop-up. Nazvaću ga Newsletter pop-up. Vrlo kreativno. Dobro, idemo dalje, Create template. I sada nam se otvara onaj njihov pop-up sa predloženim nekim njihovim templateima, koji ću ja kao i uvek da zatvorim
I sad, ovo dobijamo za rad po nekom predefinisanom stanju. Prvo idemo na ovu ikonicu zupčanika na pop-up settings, gde sa desne strane imamo 3 neka taba, kao i uvek imamo settings, style i advanced, kartice, tabove, kako već. Ovde u prvoj sekciji podešavamo širinu pop-upa i visinu. Fit to content je da se visina, mislim kada zatvorimo, sad nemamo ništa. Ali fit to content je da bude one visine koju dobijemo nakon što postavimo u taj pop-up sve što želimo. Ja ću to da ostavim tako, ostavit ću i ovu širinu i predefinisanu visinu. Ovde u position biramo gde želimo da se taj pop-up na strani prikaže ili nalazi. Naprimer, kada radimo one cookies notification, obaveštenje da sajt koristi kolačiće, taj pop-up se nalazi uglavnom dole levo, ili ako je širina podešena na punu širinu ekrana, onda imamo ovu priču ovako. Ali ja to sada neću da uradim, vratit ću ovde na 640 piksela i centrirat ću pop-up. Još jedna zgodna stvar je, ajde to ću sve da obradim u tom tekstu koji planiram da napišem, ali sad mi je palo na pamet pa želim da kažem. Još jedno jako elegantno rešenje je, na primer, da se pop-up pojavi dole desno kada je čitalac negde na 80-90% strane teksta na blogu, recimo. Tako mu nećemo smetati dok čita, što je jako važno. Već negde kad dođe pred kraj strane, gde imamo onaj dugme za share, poziv na prijavu na mailing listu i onaj box o autoru, tek tad u tom trenutku lepo je da se pojavi ovde dole desno pop-up koji poziva na šta god je potrebno, nova ponuda, prijavu za newsletter, neki novi tekst, šta god je u tom trenutku relevantno za biznis, blog na kome se taj pop-up nalazi. Ok, sve to ću da obradim u tom tekstu, a mi idemo da kreiramo jedan najobičniji pop-up za prijavu na newsletter. Ono što još želim dok sam ovde u pop-up settings je overlay, to je ova prozirna boja oko pop-upa. To možemo da isključimo, a da ja volim da mi je uključeno, samo da mi je malo svetlije. To podešavamo na style, pa na overlay i klik ovde. Evo, samo mogu ovako da malo posvetlim. Tako. Zatim, idemo na settings. Imamo ovde opciju close button, evo ga. Možemo da ga isključimo ili uključimo. Sad, zavisi, mnogo faktora je u igri. Uglavnom je poželjno da je to dugme uključeno, jer sad zavisno od niše. U nekim nišama publika je u tehničkom smislu dobro potkovana, pa znaju da je dovoljno da kliknu negde sa strane ili da pritisnu escape na tastaturi da se pop-up zatvori. Ali u nekim drugim gde publika prosto nije tehnički toliko jaka, oni traže to close dugme, tako da je važno da ga imate. Ja u principu to dugme isključujem samo na prozorima koji obaveštavaju da sajt koristi kolačiće i onda tu im dajem opciju ili da se slože ili da pročitaju politiku privatnosti. Dakle, da mogu da kliknu na jedno od ta dva i tada im isključimo ovo close dugme. A naprednije sekcije, idemo na pop-up settings, pa idete ovde na advanced. Ukoliko želite da onemogućite da se pop-up zatvori kada kliknu sa strane ili pritisnu escape, dakle, napredne sekcije pronaći ćete ovde u kartici advanced pod pop-up settings. Dobro. Idemo mi sad da kreiramo ovde šta smo krenuli.
Dakle, prvo ću da kreiram jedan kontejner, tako, i u njega ću da prevučem naslov, tekst i formu. Prevlačim naslov, ovde na add element, prevlačim naslov, on piše prijavi se na newsletter. Onda ću da ga centriram. Pa zatim prevlačimo tekst editor. Ja sada neću da kucam tekst, ali tu bi bio neki tekst da svakog ponedeljka u 10 dobiješ moje pismo, prijavi se na newsletter, tako nešto. Ali sam sadržaj nije tema ovog kanala. Dakle, tome uče neki drugi super ljudi kod nas koji postoje. Ja ću sada ovo samo da centriram, idem na style, tako da centriram, dobro. I ja uvek ovde zadam, pošto po predefinisanom stanju nam je ovde 20 piksela, nam Elementor ispod svakog pasusa stavlja marginu, ja idem na advanced, isključujem sve margine i ovde dajem negativno 20, minus 20, pošto ja imam, kako volim da kažem, OCD pod kontrolom, meni to jako smeta, ja volim da mi je sve to pod konac, što se kaže. I idem da ubacim formu, kucam form. U prethodnom tutorijalu sam snimila kako da kreirate i optimizujete kontakt formu, pa ako niste, pogledajte. Tu mnogo više govorim o nekim opcijama što se samih formi tiče, dakle, tamo pričamo o kontakt formi, a ovde pričamo o formi koju će da koriste, putem koje će zapravo da nam se prijavljuju na newsletter. Ako niste pogledali taj tutorial, vratite se da ne ponavljam iste stvari. Ja ću samo ovde da upišem newsletter pop-up. Mnogo je važno da upisujemo naziv svake forme koju kreiramo na jednom sajtu. To je osnovno i obavezno. Dakle, čim preučite formu, odmah ovde upišite form name. Dobro. Ja ću da isključim labels, tako, i da izbrišem message i name field, tako da ostane samo ovaj za email. Pa hajde i malo samo malo da ulepšam ovo, iako ga niko neće koristiti. Ići ću ovde na edit container, ovaj glavni kontejner u koji sam prevukla ova 3 elementa, idem na advanced i u padding upisujem 50. Da mi to malo lepše izgleda. Dobro. Sada ovde idem da podesim ovu formu. Idemo na actions after submit. Po predefinisanom stanju ovde su uključeni collect submissions i email. Email brišemo. Collect submissions obavezno ostavljamo jer na taj način pravimo backup svih unosa, svih formi na sajtu. Tako da ako se, nažalost, dešava se, da klijenti ostanu bez mailing liste iz kog god razloga ili ostanu bez, ako imaju neke upite, formulare, konsultacije. Sve to ide preko ovog widgeta form. Kada je collect submissions uključen, to se sve čuva na sajtu. I onda sutra klijent kad krene da se hvata za glavu ili vi za sebe pravite sajt, moći ćete da odete, to sam pričala i u prošlom, ali i u ovom ću tutorijalu da ponovim, moći ćete da odete ovde na Elementor Submissions. Evo čak imam i formu iz prošlog tutoriala i ovde da odaberete formu. To je onaj form name što sam rekla da je jako važno da na samom startu upišete. Samo ćete da ovde čekirate formu koju želite, da eksportujete sve podatke ili da uđete u sam unos, da vidite šta je tu neko uneo, ali ja to sad ne želim da radim.
Ok, zatvaram. Dobro. Dakle, idemo na Actions After Submit. Collect Submissions je uvek obavezno uključena. Sledeći moment je povezivanje ove forme sa našim email marketing providerom. Ja koristim i svi moji klijenti MailerLite. Kako sam ga čekirala ovde, tako se među opcijama pojavila još jedna stavka, MailerLite. Međutim, meni ovaj sad moj mentorski program, sajt bukvalno na kom snimam tutoriale, nije povezan ni sa jednim MailerLite nalogom, zato se ovo ovde vrti u beskonačnost. Uglavnom, šta je potrebno? To sam sad htela da kažem, imate ceo kurs kako se otvara nalog na MailerLite-u i sve kako se podešava da bi taj nalog radio. I onda kada pokrenete nalog, napravit ćete API koji unosite ovde preko Elementor Settings, integracije i tražimo MailerLite. Ovde negde dole. Evo ga, MailerLite, taj API key ću da unesem ovde. Ajde, kako ćemo? Idem na Save Changes i onda ovde. Ajde, moram da sačuvam Save Draft i da reloadujem. Ovaj pop-up sad da bi mi se isključio, mada ko zna čiji sam API ja sada ovde upisala, zapravo unela. Idemo ovako ovde na settings, na form, widget form, pa MailerLite i sad neće u beskonačnost da se vrti, idemo na select, aha, to je od klijenata, ok, tako se zove grupa na MailerLite nalogu i ovde u email samo biram email, zato što je to jedino polje koje imam na formi i mnogo je važno da čekirate ovo, to jeste da uključite ovo allow resubscribe. Zašto? Zaista ne znam, ali ne rade forme ako ovo nije uključeno. Ok. I to može da bude to zapravo. Možete zatim samo ovde na additional options da uključite custom messages i da izmenite ove poruke. Ako je forma uspešno poslata, ako nije i tako dalje. Međutim, postoji još jedna mnogo zgodna i zahvalna, mnogo pametna zapravo stvar, a to je gde nam je Actions After Submit, da se doda i redirect. Gde mi je redirect? Evo ga. I tu upisujemo link strane koja želimo da se otvori nakon što se ljudi prijave ili popune šta god da je taj formular. Ta strana može da bude hvala što ste se prijavili, može da bude vaš Instagram nalog, vaš YouTube kanal, šta god je pametno. Mislim, možete da podesite i da se samo zatvori ovaj pop-up. Tako što ćemo, ajde to ću da vam pokažem. To je, idemo na Actions After Submit, pa bi trebalo da imamo pop-up i onda ovde u pop-up izaberemo Close pop-up. Dakle, to je jedna od opcija. Popune, pošalju, pop-up se zatvori i oni nastave sa svojim poslom na sajtu. Ali ja ću to sada da isključim. Actions After Submit pop-up. Dakle, mnogo je bolje da ih redirectuje, da im otvori neku novu stranu, pa makar ta strana bila i hvala na prijavi. I onda ispod toga hvala na prijavi postavite im nove tekstove sa bloga. Dakle, postavite ih nešto da ih što duže zadržite na sajtu. Ali ni to nije tema ovog tutoriala, ali dobro, nadam se da vam sve te informacije, verujem, znam zapravo da vam koriste. Ok, imamo redirect. Pa hajde da stavim da se otvori, pošto ćemo da testiramo posle ovu formu. U stvari nećemo, pošto su mi to klijenti, nećemo da idemo na njihov, nećemo da se prijavljujemo na njihovu mailing listu. Ja ću sad da izbrišem odavde ovaj njihov
copy, tako. Dobro. Dakle, podesili smo sve što treba. Šta smo? Da, ajmo u redirect da stavimo, na primjer, moj sajt. Dakle, da se on otvori kad popune. Dobro. I ovde idem na Save Draft. Zatim ću da pogledam kako, mada ovakav jednostavan pop-up će da izgleda normalno na svim uređajima, doduše na mobilnim telefonima. Ovde optimizujete za mobilne uređaje, dakle imate ove 3 ikonice, desktop, tablet i mobilni. Na mobilnom ću samo da smanjim ovaj padding, to radim preko ovog kontejnera u koji sam ubacila elemente, pa umesto 50 ću da stavim 20, da to izgleda malo elegantnije. Vraćam se na desktop režim i idem na Publish. Šta tu imamo? Where do you want to display your template? Idemo na Add Condition, na primjer, može da bude na cijelom sajtu. Ili može da bude, idemo ovde na Singular, pa ovde biramo gde ćemo, na pojedinačnim stranama. Može da bude na home strani. Može da bude na postovima na blogu ili na određenim kategorijama. Dakle, ovde sada birate, ja neću prolaziti kroz svaku od ovih opcija, ali možete u ovom prvom koraku Conditions da odaberete gde želite da ovaj pop-up iskače. Ajde, nek nam iskače na strani kontakt, pošto nju jedino imam objavljenu, idem ovde na Pages, pa ovde idem na kontakt. Ok, recimo da je to include, a možete da isključite ukoliko je, na primjer, ovde entire site, pa onda možete da dodate exclude, dakle da upišete samo tamo gde ne želite da iskače taj prostor. Dobro. A ukoliko pravite onaj pop-up koji će da se okine na dugme, kao malo pre na Aninom sajtu što sam vam pokazala, onda je ovde obavezno da imate entire site. Ok. Ajde idemo na next. Šta ga triggeruje? Kada se pojavljuje? Kada se strana učita? Kada scrollujemo na nekoj strani, pa evo ovde biramo procente na polovini strane, na 80-90% strane. Ili kada dođemo do nekog određenog elementa. Ili kada se neki određeni element klikne. Ili ukoliko neko samo ostavi tako otvorenu stranu. To nije loše. Naprimjer, neko je na našem sajtu i zvoni mu telefon, on tako to sve ostavi otvoreno i onda nakon, na primjer, 30 ili 60 sekundi mi mu podesimo neki pop-up, čisto da mu privuče pažnju. Ili ovde on page exit intent, dakle kada krenu da zatvore, to su ovi fantastičnu konverziju daju ovi on exit pop-upovi. Dakle, kad krenu da zatvore tab, a ono iskoči, pa šta god, prijavite se na newsletter, pogledajte, preuzmite ovaj besplatan e-book ili šta god. Ja ću da stavim on page load posle 0 sekundi. Idemo na next. Advanced rules. Prikaži nakon x broja strana. Dakle, mogu da pogledaju 5 strana, pa tek onda da im iskači. Ovde možeš, ovde show after x sessions. Pa, na primjer, ako dolaze na naš, sesija je jedan boravak na sajtu. Pa, na primjer, ako 2 ili 5 puta dođu na sajt, pa tamo 6. put, kao, na primjer, vidim da se stalno vraćaš, evo ti poklon kod, ili šta god, sad neću ja da tu lupam neke poslovne strategije, pročitajte šta se ovo znači i zbog toga sam rekla, zbog svih ovih opcija koje su nam na raspolaganju, ovi pop-up prozori mogu da budu fantastični, zapravo jesu fantastična stvar, samo je potrebno razmišljati strateški i znati zbog čega se i šta koristi.
Ja, pošto imam mnogo klijenata, ja uvek uključim ovo hide for, dakle da se isključi za korisnike koji su ulogovani, tako da mi ne iskaču njihovi pop-upovi kad radim nešto na tim sajtovima. Dobro, ili ovo show up to koliko puta, ja to najčešće koristim i stavim jednom po sesiji. I to je onda, dakle, kada ne želimo mnogo da ih smaramo. Ako je u pitanju, jeste, evo mi kreiramo taj pop-up za prijavu na newsletter, nekim se prikaže jednom po sesiji, dovoljno. Dakle, nećemo da ih smaramo, ali ćemo svaki put da im kažemo, ajde prijavi se na newsletter ili šta već. I onda ovde idem na save and close. I ja se sada nadam, kada otvorim sajt, da će taj pop-up, evo ga, iskočio mi je. Dobro. Taj deo posla smo završili, a sada želim i da vam pokažem kako da ga preko dugmeta aktivirate. Zato sam već pripremila stranu, dugme za pop-up prozor, evo mi je ta strana. Otvaram je. Ok, i ovde tražim dugme, mada evo vidim ga već, prevlačim ovde desno. Samo da centriramo ovo dugme da nam to malo lepše izgleda i kažemo prijavi se na newsletter. Dobro. I ovde pod linka brišemo ovu tarabicu, pa idemo na ikonicu baze podataka, ovo dynamic text, i tražimo u padajućem meniju pop-up. Pa klik ovde gde piše pop-up, action je open pop-up i ovde sad kucamo newsletter, tako smo nazvali ovaj naš pop-up koji smo upravo kreirali. Super. I sada ću da sačuvam ove izmene, pa da otvorim stranu da i ovo testiramo. Aha, ovo nam je sada iskočio onaj od malo pre prozor koji smo kreirali, koji smo rekli da sam iskače, ali evo ovde klik na dugme, evo ga, zatvori, dakle to je ono što smo radili kod moje drugarice na sajtu. Društvo, to je to što se tiče ovog tutoriala. Pitanja pišite ili u komentarima ili ako više želite na mail hello@majavučković.com. I ako vam je značio ovaj tutorial ili neki drugi, lajkujte ga, pretplatite se na kanal, meni će to da znači i naravno na raspolaganju sam i za sva dodatna pitanja i za predloge, jer ja sam trenutno u fazi kada zaista želim da pokrijem osnove i da ljude koji su na početku i koji žele da uđu u ovaj posao, da za njih prvenstveno snimam tutoriale, a kako sam ja veteran u ovom poslu, nemam uvek dobar osjećaj za to šta treba da snimim. Naprimer, imala sam super reakcije za ovaj prošli tutorial, kreiranje optimizacija kontakt forme, a sasvim slučajno mi je prošlo kroz glavu to da snimim i onda sam pomislila kao to je osnovno, to sam već obradila u kursu kako napraviti blog, međutim, eto, neki ljudi su mi se javili da im je to baš značilo, tako da ne ustručavajte se, da mi pišete šta biste novo želeli da snimim i objavim na ovom kanalu. Puno vas pozdravljam i vidimo se u sledećem videu. Ćao!